Napravi dramatičan uvod u klik. Imaš li curu? Wow, kakvo je to pitanje, pa naravno da imam. Upoznajte papiricu, pogledajte kako je samo lepa. Nope, nemam curu. Da možeš da snimaš sa bilo kojim youtuberom ili Twitch streamerom, ko bi to bio? Sa youtuberom moram da izaberem dva i streamera i youtubera, okej? Okay? Znači, sa youtuberima kojim bi želeo da snimam jesu Marzbar i Roman Atwood, a sa streamerima su ZMC Nikolaji i Nikolarn TV. Kada bih sreo duha iz lampe i on ti kaže da moraš da poželiš jednu želju, koja bi to želja bila? Moja jedna jedina želja bi bila da se ovde, u stvari ne tu, nego ovde, au shit, pale su mi slušalice. Moja jedina želja bi bila da se ovde stvori gold play button, sa mojim imenom, Dex Rock. Da, ali nikad. Snimaj češće GTA 5, poji! I da, kad dolazi Grafa. Jeđeš snimati češće GTA 5 sa Kikom? Kad će doći Grafa? Da li će još biti GTA 5 klipova s Vidićim ili tako nekim youtuberom? Okej, okay, masovno ste postavili pitanje kad će biti GTA 5, kad će stići Grafa, zato što vidim da dosta vas želi da vidi GTA 5 na mom kanalu. Grafu još uvek nisam poručio, dvoumim se između dve, ali vjerovatno će poručiti ove nedelje zato što nemam više šta da se dvoumim. Ako uzem jednu bit će dobro, ako uzem drugu bit će isto dobro, tako da nema šta više da se čekam. Znam da dosta vas želi GTA 5, tako da uskoro na ovom kanalu ćete gledati i GTA 5. Sada prelazimo na ono najkreativnije pitanje, da li ste spremni za ovo? Šta radi jaje dok plive po vodi? Ne znam. Oh shit. Da li je naranđa naranđaste boja zato što je naranđasta boja naranđaste boja i da li je naranđasta boja naranđaste boja zato što je naranđasta boja naranđaste boje. Da. Ako austrijski paco pojede dva zrna graška u Norveškoj i pada kiša, koliko će postati burak u Irskoj, blablabla, pup emotikon. Wow, zanimljivo. Da li si nekad jeo pitu s burakom? Može poz, please! Veliki poz za tebe. Evo, tvoje ime ovde. Ovde ili ovde. Poz, ćao. Ako jedan dan treba 24 časa u Africi, 1 minut treba 60 sekundi, koliko košta lopta na pijaci? 52 dinara. Kad će biti fan mail? Ljudi, ovo je još jedno masovno pitanje koje ste pitali, zato što stvarno nisam dugo snimio fan mail na kanalu. I konačno sam doneo dobru odluku koja će dosta da meni pomogne i vama, zato što ću moći češće da radim fan mail. Znači ovde u Fioci imam brdo pisama koje još uvek nisam otvorio, tako da odlučio sam da na streamu, dole u deskripciji ćete imati link od mog Twitcha, znači tamo ćemo otvarati fan mail. Jedan put nedeljno ili možda dva puta nedeljno, zavisi koliko pisama bude stizalo. Tamo ćemo praviti live stream gde ću otvarati fan mail, gde ću čitati sve live i naravno možete vidjeti da kažete vaše utiske i tako to. Biće mnogo zanimljivo, možda ću kasnije uploadovati tako te videe i na YouTube-u, ali na Twitchu ćemo otvarati fan mail dosta češće, tipa, rekao sam već, možda jedan put nedeljno u zavisnosti koliko pisama dobijem te nedelje, tako da eto, to će biti cool. Obavezno followujte moj Twitch kanal, bit će dole u deskripciji i tamo se možemo družiti. U trenutku kada ovo snimam, status na koji sam vam pitao da mi postavite pitanja u komentarima za Q&A ima oko 1100 komentara, tako nešto, nemojte me držati za reč, ali znam da je tako nekdo oko 1100-1150. 50% tih komentara je Dex, da li ćeš praviti neki skup i da li ćeš doći na Balkan Tube Fest. Ok, poznam se na Balkan Tube Fest i 100% ću ići tamo, tamo ćete moći da me upoznate, da se družimo i tako to. Nadam se da će biti zanimljivo i da će biti bolje nego prošle godine. Na njihovoj stranici ćete imati više informacija o tome, tako da obavezno pogledajte Balkan Tube Fest stranicu za više informacija. Da li dolaziš kod Anastasije na 18? Naravno da dolazim, vidimo se tamo ljudi, bit će vjerovatno cool. Luda žurka, luda zabava. Dobro, ipak ne. Ne dolazim. Koji bi heroj bio da možeš da biraš? Batman, Superman ili neki drugi? Ljudi, ja vama nisam nešto rekao. Da li ste spremni da vidite nešto? Da, ja sam već Superman. Okej, okay, to je bilo to od ovog Q&A-a. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like. Mi se vidimo u sledećem. I poz!